Omer Nadarević iz Bihaća, poznatiji kao Omčo, nalazi se na prvom mestu na Balkanu po broju pratilaca i pregleda na YouTube-u. Prema najnovijim podacima, Omčo na istoimenom YouTube kanalu ima 2.092.000 pratilaca. On zarađuje dnevno između 20 i 30.000 evra. Omčo Bosanac je bio učesnik Parova 5, gde je otvorio dušu i ispričao detalje svoje tužne životne priče. Učesnici Parova nisu ga ozbiljno shvatili i on je tada doživeo nešto kao nervni slom i morao je da napusti reality i bude pod medicinskim nadzorom. Omčo je u svojoj potresnoj ispovesti pričao kako sam brine o ocu i majci koji su teško bolesni. Takmičar je tada pričao i kako ga je žena prevarila sa bratom od tetke. On je ispričao da je u teškoj situaciji u kojoj se njegova porodica našla nakon saobraćajne nesreće u kojoj su povređeni njegovi roditelji. Ispričao je da njegov otac Muharem boluje od zatajenja bubrega i da mu je potrebna transplantacija, a da majka Merima pati od veoma teške bolesti. Ubrzo su njegove kolege i prijatelji širom Bosne i Hercegovine počeli da organizuju humanitarne koncerte kako bi sakupili novac koji je potreban za lečenje njegovih roditelja. Cimeri mu nisu verovali da je sve tako, pa je Omča potpuno poludeo i zapredio da će se izbosti. Molim vas da me sada saslušate. Ja nisam ovde došao da tražim milostinju. Jesam li ja tražio od nekog pomoć? Ako mi želite dobro i ne želite da se ja ovde izbodem, vikao je Omčo, a kada su ga cimeri prekinuli on je ponovo zapretio. Hoćete li da vidite kakva sam ja budala? Ako mi želite dobro, pustite me odmah iz ove kuće. Muškarci su prišli Omeru i pokušali da ga smire, a uspaničena voditeljka ga je poslala u tajnu sobu. Nadarević je u realitiju ispričao da se oženio sa 20 godina, te da je 2009. godine dobio sina Džanana. Međutim, brak nije potrajao jer ga je supruga prevarila sa bratom od tetke. Kada sam jednom došao kući, bio je otvoren njen Facebook, ona je tada bila na poslu. Ušao sam u poruke i kaže da Omča ode na put pa ćemo se mi naći. A to je, što je najgore, to je bio od moje tetke sin. Mene to toliko pogodino, toliko sam pukao, spremio sam se, ostavio sam sve i otišao sam kod sestre u Švedsku, ispričao je Omča u Parovima, koji je ženi oprostio prevaru, ona mu se vratila, ali ga je onda ucenjivala da prestane da se brine o roditeljima. Nakon razvoda je kratko boravio u Švedskoj kod sestre, ali se vratio u Bosnu i Hercegovinu i potpuno posvetio snimanju humorističnih skečeva za YouTube. Omčo Bosanac nedugo posle izlaska iz realitija doživeo saobraćajnu nesreću na Plitvičkim jezerima i tom prilikom njegov automobil je ostao skroz smrskan. Omčo je hitno prebačen u lokalnu bolnicu, gde su mu konstantovani mnogobrojni prelomi i on se oporavljao nekoliko nedelja. Danas je Omčo zauzeo mesto među prvih 100 youtubera na svetu.